Dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Nalazimo se u predivnom zdanju hotela Moskva, a večera se družimo sa najtrofejnijim trenerom fudbalskog kluba Partizan, Ljubišom Tubakovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Ja moram da kažem da za to vreme koliko ste proveli u Partizanu, do 92. pričamo prvom ovom timu, kada ste krenuli da ga vodite, pa sve do neke 2002. da ste nanizali više uspjeha nego svi treneri zajedno. Sad treba ja da se hvalim ili da to vidim? Pa ne, ja ću da kažem, u pitanju je tu šest, je li tako, nacionalnih prvenstava, tri kupa, pa onda 92. i 93. dupla kruna. Jeste, 93. i dupla kruna, pa dobro, to je jedan deo koji je interesantan, a vezan je za Partizan i praktično neki životni ideal koji je neki dečački san svakog dečaka koji je u datom momentu navio za Partizan i za Zvezdu je bio da igra u Partizanu ili eventualno da bude neko koji je angažovan u nekom radu u Partizanu. Pa sad, a vi ste imali tu sreću i jedno i drugo, i da igrate i da radite. Istina je, doduše nije me baš platila neka uspešna karijera kao igrača, ali je kompenzacija napravljena u onog momenta kad sam postao trener. I to je nešto što je ovako interesantno, da te 92. godine kad sam ja prekomandovan iz neke omladinske škole, gde sam bio trener mlađe kategorije, odnosno trener koji je bio tog momenta najmlađi trener u Partizanu i trenirao najmlađe igrače Partizana. Vrlo skeptično su svi to gledali na tu godinu, međutim mi smo te 92. i 93. oborili sve rekorde, vrlo ubedljivo osvojili prvo mesto, kup smo izgubili na penale od Crvene zvezde koja je tad posle osvojene Lige šampiona bila vrlo moćna i snažna, ali smo bili ubedljivi u prvenstvu i onda iz godine u godinu nizali su se rezultati, pa za mene nisu samo ti takmičarski, za mene su mnogo bolji rezultati da smo u datom momentu afirmisali jednu veliku grupu mladih talentovnih igrača iz Partizanove škole koji su kasnije igrali u Juventusu, Bata Mirković, Ćirić u Barceloni, Peđa igrao u Realu kasnije, tako da je Sava Milošević igrao u pet najjačih liga, ukupno u pet najjačih liga u Evropi i tako dalje. Da, on je među prvima otišao u Englesku, mislim, posle u ono vreme sankcija, ako se ne varam. Jeste, to je neki period kad je Partizan stvarno bio na nekom ovako na top organizacijenom i materijalnom nivou i prava je šteta što smo tog momenta kao država bili zatvoreni, nismo mogli da igramo u Evropu i tako dalje. O tome kome je smetalo da Partizan bude jak i ko je doprineo tome da vi jednostavno presečete i ostavite Partizan i odete, o tome ćemo nešto kasnije. A sada ćemo da se vratimo odakle, kako se sećate tih prvih fudbalskih početaka, dakle od ulice, odnosno od tog nekog pikanja fudbala na ulici. Prvi klub za koji ste zaigrali bio je Radnički. Jeste, istina. Ja sam rođen u dole na Dorćolu, tačnije u Francuskoj ulici i u neposrednoj blizini kuće gde sam ja živeo je bio stadion Beogradskog Radničkog. Beogradski Radnički je klub koji ima jednu veliku tradiciju, koji je formiran 1920. godine i u tom nekom periodu taj Beogradski Radnički je imao status jednog ozbiljnog prvoligaša, govorimo za neki period, u stvaranju nekog fudbalskog imidža u Jugoslaviji tadašnjoj. Znači nije bilo lako ni ući ni u Radnički? Pa da, ja sam tu kao dečkić, dete od 10-11 godina počeo da se igram pre svega fudbala, jer smo svi mi želeli da dobijemo tu opremu, da istrčimo na taj teren i da pokušamo da nešto napravimo. A onda, na moju veliku sreću, verovatno to je neki sudbinski moment, otac je dobio stan u Vojvode Stepe ulici, pošto je zaposlen bio pri armiji. U toj zgradi u kojoj sam ja živao, živao je i Aleksandar Atanacković, koji je tada bio trener prvog tima Partizana. I onako, valjda spontano, vidio me u dvorištu da igramo, mi deca igrali smo fudbal, ajde, nemo da igrate ovde, igraćete na stadionu. I tako sam te 64. godine kao dečkić od 11,5-12 godina došao u Partizan i počela ta moja evolucija fudbalera pre svega, a onda i nešto se posle pretvorilo u profesiju, a vezano je za ovaj trenerski deo. Eto, to su neki prvi početci. Kada ste shvatili da ćete biti trener?
da će vam to biti profesija. Iskreno, iskreno. Ovako iskreno, možda je to ovako malo sad i prepotentno, možda nije i... Ali onog momenta kad sam ozbiljnije počeo da se bavim fudbalom, a to podrazumeva neki period kad sam bio pionir Partizana, pa nam je trener bio Mirko Damjanović, koji je naš prvi trener, ozbiljni trener, celo našoj generaciji. I onda kad god pokaže on vežbu, ja sam već znao nastavak te vežbe. Tako da u tom periodu je bilo jedna doza poštovanja, po znacima navoda, mojih saigrača. To su moji drugari koji i dan danas oni moji drugari. Pojedinci su u Partizanu, rade Todorović, Trbojević, Zoran Cetanović, Novica Vulić i tako dalje. To je ta grupa klinaca iz kraja koja je dolazila na Partizan da bi zadovoljila neke svoje ideale. E tog momenta prepoznavao sam zahteve u vežbi, ciljeve u vežbi, znao sam da napravim nastavak te vežbe i onda sam rekao, pa ako ne bude karijere, bit će nešto u ovom trenerskom poslu. Nažalost, tako je bilo. Kažem nažalost, zato što sam ja ipak više volao da budem jedan veliki fudbaler, da ostavim neki trag, međutim, nije se tako desilo. Ali na našu sreću i na sreću fudbalskog kluba Partizan, i ne samo Partizana, nego i drugih klubova, vi ste to postali legenda kada je trenerski, odnosno kad su fudbalski treneri u pitanju. Pa, postoje neke stvari, ako sad idemo, ja sam stvarno mnogo želeo da budem trener. I taj moj prvi početak je opet sudbinski krenuo iz Radničkog. Jer onog momenta kad se završila neka fudbalska karijera koja je vrlo rano završena zbog nekih objektivnih razloga, a oni se odnose na povrede, bolesti i tako dalje, onda sam jednog momenta bio u nekom praznom prostoru. Znači nisam završio fakultet, ugovor s Partizanom mi je istekao i jednostavno u datom momentu ne znam da se, tražim sebe. I onda upisujem fakultet, od njega tražim da mi da pravo da mogu što bolje da pratim literaturu, da više učim, da se nadgrađujem i tako dalje. I onda jednog momenta dobijam šansu da se iskažem kao trener mlađih kategorija opet u tom beogradskom Radničkom. Sad taj beogradski Radnički nije na Dorćolu, nije u Francuskoj ulici, gde je, ili toj Dunavskoj gde je bio, nego je na Novom Beogradu. I tu počinje neka moja trenerska karijera sa Petlićima i Pionirima Radničkog, pa se nastavlja preko prvog tima koji je bio jako uspešan, za dve godine smo ušli u dva ranga takmičenja i tako. To su neki moji prvi početci i prva naznaka neke moje fudbalske ideje, odnosno fudbalske filozofije. Znači ona je prepoznata u tom momentu u Radničkom i kao takav neki uslovno potencijal u tom periodu kad je treneri nisu imali neku vrednost, ali su nagoveštavali nešto, to je taj period 87. 8. 9. i tako dalje. Kad sam ja i došao u Partizan, da budem trener mlađih kategorija i to... Kako je došao do toga? Pa jednostavno, evo, ovako, to je možda lepa priča. Ja sam kao jedan uspešan trener to je bila četvrta i treća liga Radničkog, otišao u Kuvajt godinu dana i napravio jedan veliki promašaj. Ja sam tamo otišao da radim za uslovno neke relativno male pare. A onda sam trenirao u Kuvajtu klub koji je najmanji od svih tih klubova koji su u Kuvajtu, a onda sam trenirao deci u tom klubu. I onda opet sam morao da ispuštim taj od godinu dana i kad sam se vratio, mislim da je Radnički opet moj. Vratio sam u Radnički, ali nije bilo mesta. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. E onda smo jedno večer u bašti Radničkog, restorana Radničkog, sedao sa mojim društvom, onako malo opušteno, uz puno alkohola, muzike i tako dalje, jednog momenta se pojavi Vladica Kovačević, koji je tada bio direktor omladinsko-pionirske škole Partizana i on je bio pod dejstvom alkohola, kao i ja, iskreno da budem. I tog momenta je jedna ideja koja je i ranije postojala, počela se ostvaruje. Kad će dođeš u Partizan? Ja kažem, pa kad me pozoveš? Ja kažem, pa sutra, pa dođeš sutra, ako se otreznimo, naravno. I naravno, ja sam sutra ili preksutra opet došao na Partizan i
napravili smo sastanak i onda s tog momenta kad sam prvi put parkirao auto ispred Partizanovog stadiona i krenuo prema stacionici, ta su svi moji dečarski snovi i svi ideali bili ostvareni. I sam ja postao trener u Partizanu. Znači, to je moj bio životni ideal, ne pravog tima, nego trener u Partizanu. I tu sam proveo 2 godine trenirajući petliće, pionire. Nisam stigao do omladinaca. Trenirao sam petliće i trenirao sam pionire. To su ovi manji. To su oni najmanji. I kako su oni prihvatali? Pa imao sam mentora koji je mentor bio i puno starijim trenerima, to je čovjek koji praktično, njegov duh, trenerski duh i dan danas živi u Partizanu, to je pokojnik Caconja Matekalo, koji je prepoznatljivost Partizana, kad kažete Caconja Matekalo, onda se zna šta se krije iza te priče. I naravno, on i ja smo zajedno vodili te selekcije, odnosno ja bio zadužen, a on je tu volontirao, međutim, više on radio nego sam ja radio, sam ja toliko poštovao tog čovjeka, naravno, to je neko ko zaslužuje to i više od toga. Tako da je i tog momenta kad sam već bio trener, radeći sa njim, ja sam učio. Tako da su te 2 godine prošle u nekom novom saznanju, novom učenju. Praktično kao specijalizacija kod lekara. Otprilike. Ali ima tu još jedna nadgradnja koja opet je to nešto sudbinsko i te 2 godine mog rada sa tom decom za trenera, znači 1991. 1992. godine za trenera Partizana dolazi neko koji je u tim krugovima trenerskim tog momenta bio vrh. A opet, ja sam našao neku prepoznatljivost i neku dodirnu tačku sa njegovom idejom. Zašto? Zato što sam malo pre rekao da sam želeo da naučim, pa sam bio, ako ne najbolji, da je najbolji student gore na fakultetu, a onda sam se nadgrađivao preko neke ruske literature, a onda sam u tim jugoslovenskim trenerima prepoznao nekoga ko slično razmišlja, odnosno ekipa koja igra po nekoj mojoj ideji, tako bih ja želeo, to je Ivica Osim. On je jedan od trenera kome apsolutno ne bi mogao ništa ni da dodam ni da mu oduzmem. Jednostavno, to je trener koji, kad bi neko mogao da kaže, volio bi takav da bude, e baš takav. I ne treba mi ništa više nego takav će da bude. Imao sam tu sreću da tih godinu dana se skidam u istoj stacionici i razmenjujemo, odnosno ne razmenjujemo, nego ga slušam i postavljam pitanja. A onda smo se družili u karantinu kad je on bio trener prvo tima, a deca koji su ja trenirali su kupili lopte i tako da. Kad je on otišao, ja sam nastavio tamo gde je on stao, pa sam imao i tu sreću. Znači, ima nešto u životu što je neka logična posljedica. Što se zove faktor sreća. Jeste, nije samo faktor, ali ima, kad slažem se, i faktor sreće. Faktor sreće, da. I koji vas prati, Bogu hvala. Pa dobro, slažem se i daj Bože da je tako, da tamo samo taj faktor sreća. Šta ćemo sa onim delom gde sam nagoveštavao kao fudbaler, kao igrač u potencijalu, puno toga, a završila se karijera. Onda sad faktor, se to kompenzovalo. Kako da kažemo, kako se to zove, faktor nesreće. Ko zna zašto opet, je to, dobro, ne, tako bi naše bakje. Ajde ovako, neka to bude faktor, ali male sreće. Male sreće, može tako. I onda su došle te zlatne godine Partizana, vaše trenerske karijere, 7 puta ste bili proglašeni za najboljeg trenera. Jeste. Fudbalskog trenera, i uopšte najboljeg trenera. Možda i više, ali dobro, nećemo da dalje bilo 7-8, 7-8 ili tako dalje, bilo je toga i posle nastavku moje neke karijere koja je ovako bila. Pričam na domaćem terenu, plus toga još 2 puta ste bili proglašeni za najboljeg trenera u Kini. Da. Evo, idemo dalje ili se držamo dalje, ostajemo samo u Srbiji? Ma ili... ne, idemo mi dalje. Jeste, tako, ta put me odveo prvo me put odveo u Grčku, u Atinu. To je ono 99. 2000. Jeste, ono ružno vreme, situacije u Jugoslaviji, više ne znam koji smo državi tada bili, ali bilo je bombardovanje, ljudi iz Ajka su došli ovdje, odigrali prijateljsku utakmicu. Napravili smo sporazum, napravili smo dogovor, ugovor. Moja želja je bila da u Ajk dođemo onog momenta kad prestane bombardovanje, oni će na to prihvatiti. I taj uslov su prihvatili. Ja sam otišao dole, ali ne baš puno sretan. Moram da priznam i
Posle tih 7 godina u Partizanu i dalje sam mislio na Partizan i dalje sam mislio na ta dešavanja i to je bila jedna vrlo neuspešna sezona. Nije ona zajek, kad sam ja u pitanju, bila ni lošija, ni bolja od prethodne godine, ali ja nisam bio zadovoljen i vratio sam se. I naravno, posle povratka, još 2,5 godine sam, osvojili smo jedno prvenstvo, osvojili smo, ja mislim, 2 kupa, ili jedan kup, više ne mogu da setim. I te 2002. godine, u decembru mesecu, sam ponovo otišao s Partizana. Ne baš sretno, To sam baš htela da pitam, to je ono sa početka, nekom je smetalo. Kome je smetalo taj jak Partizan? Pa ja kad bih znao, ja bih vam dao tačan odgovor. A i kad bih znao, ne znam da li bih smeo da vam kažem. A i kad bih smeo da vam kažem, ne znam šta bi mi se desilo kad izađem odavde. Ali istina, to je bila jedna ružna godina, ovako, u toj godini, toj 2002. godini, mi smo završili sezonu kao šampioni u junu mesecu. Onda smo u toj polusezoni, na kraju polusezone, imali 10 bodova više od drugoplasirane Crvene zvezde. A onda sam opet ja morao da odem. A zašto baš ja? E pa to nije baš pitanje za mene. I ja se već godinama pitam i postavljam pitanja mnogim mojim prijateljima iz tog perioda kad su bili u klubu, pa kažu zaboravi sve što se desilo posle toga, to je za tebe mnogo lepo i dobro. Ja kažem, dobro, zaboravit ću, ali opet se vratim na to pitanje, ja opet dobijem isti odgovor i tako već danima i godinama i tako da nije mi bilo prijatno, 6 meseci nisam hteo da radim. Svi smo bili izuzetno tužni, moram da kažem, i futboleri, i njima isto strašno teško palo. Sad mi je lakše majke. Ne, ali zaista, imali smo tu privilegiju da se nekako družimo sa njima i da... Nije to bilo baš, ni sa njihove strane nije bilo prihvaćeno. Da li su vas zvali tada telefonom, pretpostavljam da jesu? Jesu, zvali su me i prijatelji, uglavnom prijatelji. To je neki period jedne ekspanzije Partizana posle jednog perioda kad praktično nismo imali rezultat, a onda to je taj period od te 90. kad počinje ekspanzija Partizana u nekom organizacionom momentu, u materijalnom momentu, kad Partizan jednostavno sve što je naradio, sve je bilo pozitivno. A onda se desi neke stvari koje su mimo tebe, na koje ti ne možeš da utičeš. Onda opet mi ne možemo da utičemo jer se to dešava nešto u državi. A opet, ni ti ljudi koji su vodili državu, ni oni nisu mogli jer je neko uticao sa strane. Pa to je neki kinetički lanac koji jednostavno jednog momenta poremeti taj socijalni mir koji vlada. A socijalni mir obično u državama je taj neki sportski efekat, da li je to u fudbalu, da li je to u košarci i tako dalje. Očigledno da je to sve poremećeno, da je to tako moralo da bude, pa ajde da udarimo tamo gde smo najjači da bi taj deo poremetili. Pa ja smatram to tako da ništa nije bilo lično, da je to tog momenta bilo nešto što je trebalo da bude opšte dobro. To sam prevazišao, nastavio sam da radim nekim svojim željama i ambicijama koje su na kraju ostvorene u nekoj našoj dragoj, ali dalekoj zemlji u Kini. Tako da. E, o Kini ćemo tek da pričamo. To me raduje. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje. Tradicija sigurnosti. Samo još pre nego što započnemo to novo poglavlje koje se zove Kina, da kažemo da ste ostavili u amanet jednu generaciju koja je uspela da se kvalifikuje u Ligu šampiona, onoliki cilj koji do koga su mnogi želili da stignu i da dođu, toj generaciji vašoj. Jeste. Moram da kažem zahvaljujući vama. Mislim. Pa jeste, to je bila jedna... Mateus je došao posle vas. Jedna sjajna generacija koja je praktično imala svoju prepoznatljivost, pre svega u talentu, u kreativnosti, u moći. Jedna ekipa koja je jednostavno morala da uspe. I nadgradnja na sve to je bilo nešto što ja nisam imao. To su strani igrači koji su preko te dopunske selekcije koju Partizan napravio jednostavno dali ono što je tog momenta nedostajalo. I jednostavno tog momenta se znalo Partizan ide u Ligu šampiona. Znači da je bio... Aj sad ne umanjujem, ja naravno nikad prvo je to čovjek koji je
koji ima verovatno i fudbalsko ime u tri najveća imena na svetu svih vremena. To je jedno. Drugo, došao je bude trener Partizana, to je moj kolega. I ja to mnogo poštujem, ovo što izgovaram, ne izgovaram da bi umanjio vrednost nečiju ili moju uveću, naprotiv. Ne govorim o vrednostima tih igrača tog momenta. Jednostavno, to što je ta ekipa tog momenta posjedovala je bila preporuka da će oni sigurno uspjeti. Da su oni ostali u kontinuitetu i naredno i tako dalje godinu, to bi da, takav jedan Partizan, a puno generacija od tih 90. do 2000. godine prošla kroz Partizan koji su zavređivali mnogo veću pažnju u Evropi, pa čak i tom jugoslovenskom, odnosno srpskom fudbalu. Evo, dolazimo do Kine. Kako je uopšte došlo do tog kontakta kada je Kina u pitanju? No, posle tog Ajeka, posle Saudi Arabije i tako dalje, te 2000. godine kad se ja vratio iz Ajeka, taj isti klub koji je došao i 2003. u decembru, mesto nam je tražio, oni su ljudi ponudili jedan ugovor koji je bio jako dobar i koji je od mene zavisio. Ali Bože moj, ja sam bio trener koji je trener Partizana, kao ja. Sad sam ja neko, nemam pojma ko sam ja, ali ja sam trener Partizana i došao sam iz Ajeka, sad ja trenujem u neku Kinu. I ja tako to doživljam. Ja sam trener za Evropu, za neki viši nivo i tako dalje, i tako dalje. Kažem, prosto sam ljutio na menadžere, kako im nije sramota mi nude tu Kinu, a onda sam rekao, odbio sam ih i to odbio sam jedan fantastičan ugovor. Aha. Govorim o 2000. godini. Dobro, dobro. A onda se među vremena desi ta Saudi Arabija, pa se ja vraćam 2003. u decembru i Saudi Arabija, tamo postaje opasno i tako dalje, i opet dolaze Kinezi. Opet dolaze taj isti klub, opet dolaze ti isti ljudi, isti menadžeri. I ja kažem, dobro, kad nemam ništa bolje, idem ja u Kinu. I tako dalje, i tako dalje. Među. I odem 2004. u januaru, naravno, posle božićnih praznika, nove godine i tako dalje, odem u Kinu i budem fasciniran Kinom. Onog momenta kad sam letao u Peking, pa onda otišao taj grad u kome sam proveo narednih 6 godina. I kasnije kad sam igrao te utakmice, nisam verovao da sam rekao, Tumba, ti si klasičan idiot. Kad nisi otišao te 2000. godine, da vidiš i da prepoznaš nešto što je pitanje vremena kad će ovako doći u neku ekspanziju, fudbalsku i tako dalje, tako dalje. Tako da, kad pričam o Kini, mogu da pričam kao što je Beograd moj... Smesam i ovako da napravim samo malu digresiju. Kako je supruga reagovala? Pa familija... Moja familija, generalno, nekada ne govorimo dobro, da, supruzi, pa to mislim, da. Sve neke važnije odluke u mom životu, kad je karijera u pitanju i ti odlasci, pa čak i da budem trener Partizana i tako dalje, sve uvek je familija gledala na to kao, ma nemoj, to je mnogo veliko za tebe, tako da. Ja sam uvek to prihvatao i preuzimao odgovornost na sebe. Tako i ta Kina bila. To je profesija, ja sam tu profesiju izabrao. Da li će biti trener ovde u Beogradu ili u Kruševcu, u Novom Sadu ili tako dalje, ili u Kini, ili u Ajeku, ili u Saudi Arabiji, to je snaga moje odluke. Ja sam tog momenta odlučio, idem u Kinu. Familija naravno nije bila za to, Bože moj, to je 10.000 km od Beograda, pa i da sam u Evropi negde, to je 3.000, pa profesija i odgovornost neka vezana za to je takva da i ako si 3.000, i ako si 10.000, potpuno ti isto. Je li tako? Tako je, tako da, koji sad više samo. Tako da sam ja lagano otišao tamo, našao sam sebe pre svega u uslovima rada, a onda u ambiciji tih ljudi i kluba u koji sam otišao, a onda posljedica svega toga mog rada i tako da su rezultati koji prave kompenzaciju za taj odvojeni život i naravno ta materija koja je neizbježna u celoj priči. Kakvi su uslovi bili? Fantastični. Kad neko priča o Kini, onda imamo tu neku ružnu predrasudu vezano za neke stvari koje su nama ovde bliske, koje vidimo. Međutim, to je jedan poseban svet. Gotovo da ne postoji klub u Kini koji nije ispraćen fantastičnom infrastrukturom. Pa tako je moj klub koji je... Shandong, iza koga stoji jedna firma koji ima preko 250.000 zaposlenih, tako da je to praktično odgovor na sve ono što eventualno taj klub može ponudi onome ko radi u tom klubu.
i samim igračima. Kakvi su igrači? Kako oni slušaju? Sve je jedan daleko viši nivo nego što je predstavljeno ovde. Znači, jedna liga koja je sigurno puno jača nego ova. Nivo kvaliteta i pojedinaca ekipa je na zavidnom nivou. Uslovi rada fantastični, to nemerljivi, tako, čak nestvarni za ove naše uslove. A o čemu se to? Pa evo, na primjer, u Srbiji, na primjer, kad... Jer ja moram samo da kažem da ste vi ipak radili u Partizanu koji ima jedinstveno znanje... Da, upravo to ću da kažem. Tako je. Sinonim za neke uslove rada i za nešto koje je najviši moguće nivo je Partizan. I taj sportski centar koji Partizan posjeduje, koji je stvarno fantastičan i koji u nekim evropskim uslovima je na najviši moguće nivo. E sad, kad bi videli Shandongov sportski centar, onda bi rekli da je ovo Partizan, to je 30% toga što ima Shandong. Stvarno. Tako je. I kad je veličina u pitanju i kad su ti uslovi i to sve što taj sportski centar nudi, onda tu je kraj priče. Onda u takvim uslovima, ako ti radiš i ako stvaraš, onda nije slučajno da i tamo sam osvojio dve titule, tri kupa, u Kini sam bio dva puta trener godine. Opet moram da taj faktor sreće istakne. Opet sam došao u jedan klub koji je kvalitetno organizovan, koji materijalno apsolutno nema nikakav problem, a ovo sad što sam rekao, isplaćen infrastrukturom koja je fantastična. Šta još reći? Reći ćemo da oni dan danas žale za vama, koliko znam. Je li tako? Tako je. Pa ja bih volio da je baš tako, da je baš tako pa da me pozovu ponovo. Šalim se, ja sam... Trenutno ste u funkciji potpredsednika Partizana, fudbalskog Partizan. Koji su planovi, ambicije i na profesionalnom i na privatnom planu? Naravno, ako neko... Ja još nisam zatvorio moju trenersku karijeru, ali sam napravio jednu pauzu koja mi je verovatno bila potrebna, jer sam u celoj toj mom razvojnom putu trenerskom stalno bio angažovan. Ja nisam imao prazan prostor osim tih 6 meseci kad sam ja želeo. I onda sam došao u situaciju da sam se malo umorio. Umorio sam od tog putovanja, nisam ja umorio od rada, nego u Kini je najteže to putovati. Svaki put traje po 3 dana, vučilica, oprema, skidanje, pakovanje i tako dalje. I za tih 6 godina sam umorio tog puta. I onda mi je došlo nešto interesantno da napravim neki prazan hod u celoj toj karijeri, da pokušam da, jednog momenta sam bio i sportski direktor, pa sam opet otišao u Kinu, a sad sam se definitivno vratio u Partizan sa idejom i nekim ciljevima koji pre svega imaju neki u mojoj glavi zadatak da Partizanu vratimo Partizanovce, da Partizan napravimo jednim stabilnim klubom, da Partizan u kontinuitetu ima neki rezultat koji će pre svega biti Liga Evrope pa Liga šampiona i da naravno kroz taj rad pre svega afirmišemo nešto što smo započeli tih 90. godina, to je ta Partizanova škola i ta Partizanova prepoznatljivost. E, to su neki motivi moji zašto sam ja u Partizanu sad i zašto sam u svojstvu jednog društveno angažovanog čoveka ili nekoga ko ima društvenu odgovornost, a nikako profesionalno. Evo, ja skromno mogu da kažem da od srca želim da se sve to i ostvari i da vam se zahvalim što ste došli, što ste mi ovako učinili to zadovoljstvo da se družimo u ovoj našoj emisiji u Klubu šampiona. Hvala puno još jednom. Hvala i vama na pozivu. Ja se nadam da sam bio dovoljno jasan, a ovo poslednje, ovog momenta je najbitnije. Da Partizanu bude dobro i da preko Partizana i srpskom fudbalu bude još bolje. Tako je. Šta drugo da vam poželim nego dobro zdravlje i prijatno veče. Hvala vam još jednom.